Ljubav prema sportu kod dece razvija se još od najranijeg detinjstva, a u vrtićima predškolske ustanove Miša Cvijović u Prijepolju deca svakodnevno borave na polju i bave se sportskim aktivnostima, istakla je pedagog ove predškolske ustanove. Zaista se trudimo onako da sport negde bude sastavni deo našeg dana, jer je sport jako važan za dečiji razvoj i napredovanje i za razvijanje socijalnih veština. Deca su jako uživala u ovim pripremama, danima su pričali, danima su birali majice koje će obuku i onako negde smo punog srca krenuli u ovu manifestaciju. Nadam se da ćemo sad svake godine ovo obnavljati. Ovakve manifestacije su od velikog značaja za decu, tako da bi bilo dobro da ove aktivnosti zažive i da se održavaju redovno, poručuju iz Sportskog saveza Prijepolje i Sportskog saveza Srbije. Sa decom je izuzetno zadovoljstvo raditi. Ova slika izuzetno raduje danas ovoliki broj dece ovde i ovolika podrška sa tribina njima. Ovo je prva godina Lige malih šampiona u Prijepolju. Naredne godine ćemo se truditi da još to bude na većem nivou. Nadamo se da će ovo da zaživi, da to bude jedna od aktivnosti sportskih saveza na opštinama. Ovu organizaciju ovde je napravio Sportski savez opštine Prijepolje, koji ima izuzetnu saradnju sa Sportskim savezom Srbije. Manifestaciju je podržala i lokalna samouprava. Mislim da su ovo veoma bitne aktivnosti i realizacija ovakvih projekata, jer nažalost u vremenu koje živimo, u turbulentnom vremenu i vremenu kada smo zauzeti mnogo drugim nekim obavezama i stvarima, ovakve stvari treba da bude što više. Podržavat ćemo u narednom periodu i tražiti da bude što više ovakvih aktivnosti, jer je to vrlo bitno za razvoj dece. I nadamo se, danas smo otvorili Ligu malih šampiona, da ćemo otvarati ovdje Lige velikih šampiona, kada će ova deca, kada porastu iz raznoraznih sportova i oblasti, donositi medalje i takmičiti se u raznoraznim sportskim aktivnostima. Tokom prošle godine ovaj projekat je realizovan u 44 grada i opštine Srbije, gde se okupilo oko 8.000 mališana.